U Palati Srbije održan je samit o kritičnim sirovinama. U prisustvu kancelara Nemačke Olafa Šolca, potpredsednika Evropske komisije Maroša Šefčovića i predsednika Srbije Aleksandra Vučića, nakon samita potpisani su pismo o namerama o razvoju lanca vrednosti e-mobilnosti u Srbiji, kao i memorandum o razumevanju između Evropske unije i Srbije o strateškom partnerstvu o održivim sirovinama, lancima proizvodnje baterija i električnim vozilima. Nakon samita Vučić se sastao sa direktorom kompanije Mercedes-Benz Ola Kaleniusom, a sa Nemačkom je u prethodnih 12 godina, kaže, trgovinska razmena uvećana 3 puta. Dostigla je 9,2 milijarde evra prošle godine. Nakon juna 2022. godine nemački kancelar drugi put je u Beogradu. Pridružio mu se i potpredsednik Evropske komisije, a glavna tema – kritične sirovine. Projekat rudnika litijuma predsednik Srbije vidi kao veliku šansu za razvoj zemlje. Da radimo na celokupnom lancu, a kada se ovde budu proizvodile baterije, onda sam sasvim siguran da osim već jednog proizvođača električnih automobila moćemo da imamo još proizvođača električnih automobila. Ali to je na nama. Ono što molimo, to je da nam Evropa pomogne za fabriku katoda, ono što molimo da nam Evropa pomogne za fabriku litijuma. Mi imamo i prvog srpskog proizvođača litijumske baterije. Mi ćemo kao država pomoći ulaganje u to. Razgovori o novim ulaganjima, pored trojice lidera, okupili su na samitu o kritičnim sirovinama predstavnike Evropske banke za obnovu i razvoj, Nemačke i Italijanske razvojne banke, kao i kompanija Rio Tinto, Mercedes-Benz i Stellantis. Ekonomsku računicu precizira ministar financija. Razvijanje održivog lanca vrednosti bi ukupno godišnje dalo između 12 milijardi evra doprinelo našem BDP-u i stvorilo 20.000 novih radnih mesta. Pored ekonomskog procvata, predsednik kao važne izdvaja punu zaštitu životne sredine, ali i obezbeđivanje podrške javnosti. Podršku projektu Jadar pruža gost iz Berlina. Nemački kancelar je poručio da je važna zaštita životne sredine po najvišim standardima, te da smatra obavezom da Nemačka sve vreme bude partner Srbiji u sprovođenju ekološki prihvatljivih rešenja. Nismo tu samo da dajemo podsticaj, već ćemo biti sve vreme partner koristeći znanja naših inženjera u rudarstvu. Dakle, uradit ćemo sve kako bi ovo postao projekat koji je dobar za sve, da se pridržavamo svih standarda zaštite životne sredine, ali vidimo da je interes Srbije da se stvara lanac vrednosti koji prevazilazi samo kopanje ruda. Načinjeni iskorak Srbiju vodi ka centralnom mestu u evropskoj ekonomiji i strateškim lancima vrednosti, predviđa potpredsednik Evropske komisije, ističući evropsku regulativu kao garanciju najviših standarda. Svaka baterija koja se plasira na evropsko tržište imaće pasoš u kojem će biti jasno napisano kakav je karbonski otisak, odakle dolaze kritične sirovine, da li su poštovani društveni standardi i da li će baterija biti reciklirana. 19. jul će biti unet u udžbenike kao istorijski dan za srpsku ekonomiju, za razvoj Srbije. Celokupni lanac vrednosti kritičnih minerala uključuje ne samo iskopavanje sirovina, već njihovu preradu, ali i rafinaciju i reciklažu otpada ekstrakcije. Električnu mobilnost zvaničnici vide kao ključnu u zelenoj tranziciji i borbi protiv klimatskih promena, a litijum kao nezamenljivo sredstvo za to. Ovo je jedan važan evropski projekat i doprinos tome da može Evropa ostati suverena u svetu koji se menja, da ne bude zavisna od drugih, i to je deo istine. Moramo smanjiti naše zavisnosti, moramo imati rezilijentne strukture u lancima snabdevanja. Ova odluka traži hrabrost, ali je doneta u pravom trenutku. Kopanjem litijuma u Srbiji mi povećavamo ovu rezilijentnost i na taj način možemo postići naše klimatske ciljeve. Mi želimo električnu mobilnost bez CO2. Projekat je značajan za celu Evropu, Nemačku, ali za Srbiju je najvažniji, podvlači predsednik, naglasivši da će se lično boriti da vazduh, zemlja i vode ostanu čisti. Ovo će za nas da predstavlja prekretnicu, veliku promenu i, rekao bih, kvantni skok u budućnost. Nešto što nismo verovali da je moguće da se desi. Kada sam ovo sve rekao, ja znam i teškoće sa kojima se mi suočavamo. Niti smo ih krili od naših gostiju, niti smo ikada išta krili. I zato i pre nego što smo potpisali bilo kakav ugovor, a danas je reč samo o memorandumu o razumevanju i pismo o namerama, ništa nismo krili, sve radimo transparentno i sa svim što radimo izlazimo pred svoju javnost, evropsku i svetsku javnost.
Vučić iznosi i stav, najmanje 85% sirovine mora da bude prerađeno u Srbiji, odnosno 50 od 58.000 tona na godišnjem nivou. Sem o litijumu, u Beogradu je reči bilo i o drugim mineralima, kao što su molibden i kalcit.